Play Studios dosta ima stvari koje pruža zaposlenima. Zdravstveno osiguranje, besplatan parking za ljude koji žive daleko, ali ono što bih istakao što dosta štedi vreme je besplatan ručak koji nam organizuje. Svake nedelje možemo biramo šta ćemo sledeće nedelje jesti, imamo nekoliko opcija, postoji veganske, vegetarijanske uvek opcije, tako da dosta vremena se uštedi, nema priča ono ko će šta da naruči, odakle i tako dalje. Više stvari me je privuklo. Jedna stvar je svakako Tetris, pošto sam veliki fan Tetrisa, a drugo je, upoznao sam ljude sa kojima sada radim na žurci Play Studios sa njihovog prvog rođendana i video sam da je jako dobra ekipa, jedna od najboljih ekipa sa kojima sam radio do sada u karijeri i da, dobra je atmosfera. Pozicija game dizajnera je kompleksna. Prvo učestvujemo u inovativnom procesu stvaranja novih mehanika igara, zatim sledi implementacija koja obuhvata matematiku igre i kodiranje logike i na kraju dolazi prikupljanje i analiza podataka. Dakle, svaki projekat radimo od početka do kraja, trudeći se da igračima obezbedimo što zanimljiviji gameplay. Svaki novi projekat je novi izazov, tako da konstantno unapređujem svoje skillove. I sve ovo moju poziciju čini jako zanimljivo. Ono što je meni jako bitno, pored zanimljivog posla, jesu ljudi i atmosfera u firmi. Svi smo kolegijalni, stručni, timski igrači, zajedno rešavamo probleme, pomažemo jedni drugima, motivišemo se, napredujemo, tako da je sveobuhvatna atmosfera u firmi jako prijatna, dinamična i pozitivna i lepo je biti deo jedne ovakve priče. Koncept art je prilično kreativan proces. Koncept art započinje sa projektom i zasniva se na istraživanju same teme i naravno mnogo crtanja. Takođe moj posao treba da bude usklađen sa animacijom koja nastupa posle. Neki od benefita rada na koncept artu jesu što imamo jako veliku kreativnu slobodu u samom procesu koja nam pruža art direkcija. Ja sam počela kao samouk umetnik, čak sam kasnije i upisala studije koje su vezane za koncept i karakter dizajn, međutim najviše sam napredovala i naučila kroz praksu tokom rada ovde. Okružena sam sa jako puno odličnih umetnika koji me ne samo inspirišu, već mi i pomažu u svom daljem umetničkom razvoju. Pozicija animatora mi pruža priliku da radim sa mladim i kreativnim ljudima u timu, gde radimo na projektima različitih obima i kompleksnosti, jer ja uopšte nisam imao ideju pre ulaska u industriju koliki je proces kreiranja same slot igre, jer ljudima uglavnom prva asocijacija za slotku budu voćke i sedmice, ali to ovde nije slučaj, jer mi ovde kreiramo bukvalno celu temu i radnju igre, počeši od simbola, karaktera, do njihovih međusobnih odnosa i to se vezujemo kroz priču sa različitim feature-ima i mini igrama, gde to treba da bude jedna lepo upakovana igra koju animacija prati na kraju. Prethodno sam radio u marketing industriji gde sam radio na reklamiranju preparata i suplemenata za farmaceutsku industriju, za TV reklame i digitalne kampanje. Iako se animacija tadašnja i ova sada što radimo u Play Studios negde razlikuje, sami principi animacije ne ustupaju u odnosu na delatnost ili na obim projekta. Moje iskustvo u Play Studios je uticalo na moj profesionalni razvoj, tako što sam dobio priliku da radim na dosta kompleksnijim projektima i projekti su bili tehnički zahtevniji. I suštinska razlika je što sada animacije više nisu u formi videa, već su neke animacije koje moraju biti funkcionalne za samog igrača. Ukratko, moja ekspertiza u 2D animaciji je kombinacija prakse, učenja i eksperimentisanja i Play Studios mi pomogao da svoje znanja dalje proširim i napredujem u svojoj karijeri.